Dame i gospodo, vi gledate Vox Repoli na 24 sata. Yes! Pa kad je Marko nosio fudbalerku, ima tamo i davnih dana, jel? Veže me uz mladost. Na fudbalerke su sve ribe u mom kvartu padale. Tako da sam emotivno vezan za tu frizuru. Ali danas ih je nekak čudno vidjeti, jel da? Danas su to modificirane, moderne fudbalerke, ali nadamo se da će opet stara dobra fuca doći. Spitka danas, i fuca. Danas su to tarzanke više. Tarzanke? Tarzanke, da. Tarzanke. Kad ju pošiš ovako, postavit ću pera. Ali fudbalerke, broj 1. Like za fucu. Pa gledaj, što reći, mislim, ja sam veliki ljubitelj pirotehnike, naravno, što sam stariji, više razmišljam o ljudima koje to straši. Koje ozlijediš. Znači, ja sam dobio verziju od pirotehnike od njega. Znači, to su kante, 25 kila, bombe, detonatori, auti, sudaranja, izlazak interventnih jedinica na trg. Ja ne znam kaj si ti sve napravio. Kura sam, bio sam ludi mlad, što reći. Da. Ali evo, kak se zove, pazite kako rukujete pirotehnikom i mislite, naravno, i na kućne ljubimce i sve. Čekaj, o čem pričamo? Da. Da li ti je draža Gerem knedla, znači, ili bakina knedla sa šljivom? Bakina knedla sa šljivom. Da. Pa ja bi ti objasnio jednu stvar. Znači, Gerem knedla kao knedla ide film u Zeca, uz fine umake. Čekaj, baš ono, vidiš Zec da ide po šljivi, knedla uz njega ide. Ne, one mali s nogicama role onu knedlu. Znaš one kukate? Pa ja mislim, oni ovaj, sibirski, ovaj cirkuski zet koji ovako nogicama bataka. I onda skupljaš te kuglice i onda se zetom podijeliš knedli. Ne znam kak se zove, ne ko Herkul mali. Govnovalj. Govnovalj. I onda to je hrvatsko, pravilno. Skupi te knedlice i onda pozoveš zeku i rješiš. I to je se zove Germ. To je Germ knedla, jer je za grma kao. A fina. Ja mislim da ko nije probao, da svakako treba probati. Da. Ja nisam nikad bio u životu na partiju na jahti, ti si više od tijeka. Kako uopće možeš partijati na jahti? Da, kak misliš ona partija na... Kako ti nije neugodno jebati? Kako ti nije neugodno pitati tako što? Pita tako, bez obraštva. Mislim, ko bi to išao na partiju na jahti? Ajmo dalje. Opet, sva neka tvoja pitanja. Koje je moja pitanja? Pa ne znam ti. A sad je pol kvarta. I ja sam. Kako su interventne postrebe izlazile radi moje pirotehnike, tako su i radi kolege bio je poznat. Ono, imali su sve policijske uprave, su imale poster Nered iz Toka, ono izokružen njegov lik. I kaže, pripazite na ovog, obratite posebnu pozornost. A zaokružen po dobroti. Po dobroti, da, kvačica 5, sjedi da. Tako je, da. Bravo, Marko Lasić Nered, na nošenje teških fizičkih ozljeda. Mi smo prijateljski bili, to su dva kvarta koja su se uvijek volila, ono, prije svega radi nas dvojice, nekako smo zbližili te kvartove. Ko zna šta bi bilo da nas dvoje nismo bili dvojac u repu, ali evo. To je, znaš, kad neko iz Kustošije putuje za kvartić, to je ko da ide na ekskurziju. Pogotovo u naše doba. Ja kad sam se ženio, ženu sam na Medeni vjesec vodio u Kvatrić. Pa da. Čiš da upozna i taj... Pa i da. Jer fakat, ono ima 20-30-40 km dok dođemo kad sa ideš, zapada kroz kužiš, Špansko. Kad ideš preko Šije, moraš imat propusnicu, vizu je. Kužiš, moraš imat vizu da bi uopće prošao. Mislim, ti prođeš, ali auto ti ostane put. Mislim, s čim se dosao? Plastike radi? Pretpostavljam. Ali dobro, pa ja nemam korekcije, zašto ne? Korekcije zahvati, danas je to moderno. Isto tako, kao što vidimo iz priloženog, stvara ovisnost. Kao i tetovaže možda, kao i droga, kad vidiš, napraviš jednu, pa još, mislim, malo tu bi si još malo stavil, pa malo tu, pa ovo, nije brak, šalu, buraz, više nemamo lica, sama je plastika, ali evo, to je moderno, tako, to nam mediji nameću i to se sad fura, jel? Iz obijesti ne valja, znači, iz čiste dosade, iz želje za
nekakvim eksperimentiranjem, to nema smisla, ali opet one imaju i brojne primjene koje, koje su nužne, tako da, ok, zavisi za šta su. Meni su fora skroz. Super, da. Taman da ga stresem ono, s autom, ne čujem ga, ne vidim ga. Ali znaš kaj je, vidim da mnoštvo mladih ljudi još nisu praktički naučili ni hodat, a već vozi romobil. Da. Znači roditelji ti daju već u startu da si toliko ljente napravi da ne hodaš jer ne da mi se hodat. Kako se ono kad lete na onoj ploči? Povratak u budućnost. Tako je, povratak u budućnost. Zamisli kak je njima jebote. Da, nisu. Znači sve smo bliže u tom momentu. Da, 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 je otišlo sve ovo. Mislim, kad vidiš onog zategnutog s plastikom na faci, kužiš i Zeko pored ide Geren Knedla, kužiš, a ova ide na malo i bura za sve otišlo krago. Više nije to nisu više. Ni Knedle kaj su bili. Nisu ni Knedle više kaj su nekad bili. Tople noge, fine. Zašto ne? Tipična muška. Čižma, rade u nosim i zimi i ljeti, po ljeti hladi, po zimi grija, da. Toplo preporučam. To je kad si poliguraš negdje. Kaj je to? Poligamija. Poligamija zvuči mi kao da si negdje zabijaš poli, kužiš, a boli. Poli, a boli, a gamija. A neki to voli ko topli kruh i poli. A ni poligamija više nije šta neka bila. Što reći, ne igrat se s hranom. Dakle, niti bacat, niti prošlost. Da, ja nisam od... Da, volim poli ovo, ali gamija mi je strana. Ja imam prevelik trbuh, ne mogu si staviti noge baš na smetali, pa nisam od... Kužiš da si zapnem. Kako si ti se ovo? Mislim, nekad uđeš ono u momentu kad ti treba. Pa sad sam uđeš. Baš, ide da vidiš. To vidiš. I mene si za... Evo, pa vukla si mi sad sam. Dobro je. Dobro, što ne? Ako radi, što ne? I to često. Najbolja juha sa slovima je najbolja juha, mi kao tak smo naučili repat. Kuš, ja nisam znao čitat, ali onda kad su skužili da sam totalni antitalent za čitanje, MC disleksija su me zvali, prije nek sam bio s toga, onda su mi počeli davati tu juhu sa slovima. I malo po malo to je onda došlo na svoje, kuš. I slova su onda počela ispadat, kuš. Kad bi išao na WC, onda ruku u WC i vadim slova i bacam i po papiru. I nastalo puši moje sranje. Puši moje sranje, da. Od tog od reka jeviga i slova i se, moralo je nastati nešto. To je zapisano jeviga. Zapisano je u zvijezdama. Da. Dame i gospodo, to je bila naša priča životna. Nadamo se da ste dobro i sve najbolje u novoj godini povodom ovih prekrasnih blagdana. Sretan žić i nova. Peace. Bog.